Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati neodređene integrale iz Demidovićeve zbirke. Zadatak 1665. Imamo integral od n na minus x plus n na minus 2x dx. Ove zadatke u ovoj lekciji ćemo rešavati malo naprednijom tehnikom. Drugim rečima, otkrivat ćemo čemu su jednake ove stvari koje imamo ovde unutar zagrade. Šta bi se desilo, na primjer, kada uzmemo e na minus x i nađemo izvod od njega? Izvod od e na minus x će biti e na minus x i puta izvod od minus x. Drugim rečima, to će biti jednako e na minus x puta izvod od minus x je minus 1. Dakle, mi to možemo napišemo i kao minus e na minus x. E sad, ja sam dobio da je izvod od e na minus x jednako minus e na minus x. Hajmo da pomnožimo celu jednačinu sa minus 1. I onda ćemo dobiti minus izvod od e na minus x da je jednako e na minus x. Zašto nam to treba? To nam treba zato što ćemo u zadatku gde imamo u podintegralnoj funkciji e na minus x, evo ovde, umesto toga da pišemo ovo ovde. Znači, to će dalje biti jednako integralu od minus, prepišemo, evo ga minus, a ovo pišemo kao, dakle, izvod od e na minus x. Sledeći ovaj integral koji ćemo naći, ajmo za početak da nađemo izvod od e na minus 2x, čemu je jednak. To će biti jednako e na minus 2x i puta izvod od minus 2x, pošto je ovo izvod složene funkcije, odnosno to će biti jednako e na minus 2x puta izvod od minus 2x, to je minus 2, ja ću tu minus 2 ja prepišem ovako, dakle dobijamo da je izvod od ovoga jednako minus 2 puta e na minus 2x. Ajmo sad ovu jednačinu da podelimo sa minus 2 ili ajde da kažemo da pomnožimo sa minus 1/2 da bi se ova minus 2 odavde izgubila. I dobit ćemo da je to minus 1/2 e na minus 2x pa izvod da je jednako e na minus 2x. Zašto smo to uradili? Pa zato što ovo imamo u našoj podintegralnoj funkciji i to ćemo da menjamo sa ovim ovde. Znači, drugi deo će biti ovaj integral od minus 1/2 d od e na minus 2x. I to je sada dalje jednako, ovaj minus možemo da izbacimo ispred integrala, to će biti integral od d na e na minus x. Ovde možemo izbacimo 1/2 ispred integrala, imat ćemo d e na minus 2x. I to je dalje jednako minus, bukvalno se ovaj integral i diferencijal ponište, ostane e na minus x. Ovde imamo minus 1/2, bukvalno su i ova dva ponište, ostane e na minus 2x i dopišemo konstantu c i to je rešenje ovog našeg zadatka. Slično tome možemo da uradimo i ovaj drugi zadatak. Možemo za početak da ga podelimo na dva integrala. Prvi će biti integral od sinus 5x dx, a drugi će biti integral od sinus 5 alfa dx. To je dalje jednako. Ajde da posmatramo ovaj prvi integral. Šta bi se desilo ako bih ja uzeo recimo kosinus od 5x, pa recimo našu izvod od toga? Izvod od kosinusa je minus sinus, znači to će biti minus sinus 5x i s obzirom da ovo izvod složene funkcije morat ćemo nađemo izvod i od 5x. To će dalje biti jednako, izvod od 5x je 5, znači to će biti minus 5 puta sinus 5x. Sad hoćemo da podelimo ovu jednačinu sa minus peticom, da se ona izgubi kod ovog sinusa od 5x. Znači, podelimo ili sa minus 5 ili pomnožimo, ja ću pomnožim sa minus 1/5. Znači, bit će minus 1/5 kosinus od 5x pa izvod da je jednako sinus od 5x. Zašto smo to uradili? Pa zato što ćemo bukvalno u podintegralnoj funkciji ovo sinus od 5x koje se nalazi ovde, da menjamo s ovim minus 1/5 d od kosinus 5x.
minus. E sad, ovdje je klopka jer mi u podintegralnoj funkciji imamo alfu. A to alfa je kao da je neki broj, kao da je neka konstanta. Znači ovo pet alfa je nešto što nema veze sa promjenjivom x. Pa i ovo celo sinus pet alfa je nešto što nema veze sa promjenjivom x. To možete posmatrati kao konstantu ili kao neki broj. Pa to celo može se izbaci ispred integrala. Ovo je, da kažem, deo koji zbunju učenike. Znači lepo izbacite ispred integrala sinus na 5 alfa dx i to je dalje jednako. Ovo minus 1 petina odavde možemo da izbacimo. Ostaće nam integral od diferencijala od kosinus 5x minus sinus 5 alfa, a imamo tablično da je integral od dx zapravo jednako x. I možemo da dodamo jednu konstantu c. I sad kako nadalje rešavamo ovaj zadatak, imamo minus 1 petina, ovdje nam se ponište integral i diferencijal, ostaće da je to kosinus 5x minus, sad svejedno mogu možda čak i ovo x da izbacim, nije baš praksa, ali mogu ovako da ga izbacim ispred da ga ne posmatramo da je on vezan za ovaj sinus 5 alfa, pošto ovo neka kao konstanta. I naravno imamo plus konstanta c. I to je rešenje ovog našeg zadatka. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.